blago potomstvo što za njima žali, jer oni behu ponos svome rodu. Blago i njima jer su slavno pali za otadžbinu kralja i slobodu. Opet Vojislav Ilić Mladi. Druge sam od crta piše treći i najlepši stih. Najznani tuđince kad slučajno mineš pored ovaj svetko-zajedničkog groba. Znaj ovde su našli večno utočište najveći junaci danas da ga dobe. Roditelj je njihov hrabri srpski narod, gorasta su svetsko-istorijsko vojni, koji je sve sa iskušenja prošao i čiji su borci divljena dostojni. Padali od zrna od gladi žeđi, raspinjani na krst na Golgote višu, ali čvrstu veru u pobedu krajinu nikad iza časak izgubili nisu. Vojislav Ilić Mladi.